Drago mi je, čekao sam i dočekao. Razgovarao sam, dobro, razgovaram sa bratom stalno, sa roditeljima sam razgovarao i pitao malo pre stepu, gde su mama i tata? On kaže, nisu došli, ali brat mi je tu. Oduševilo me, neću ja kažem za koga navijam kad me pogledaš, jasno ti je. Prvo, ajde o utakmici. Burazir večeras bio baš raspoložen, pogotovo za ove banane. Jeste. Pa mislim, generalno su igrali dobro. Mislim, su od početka nametali neki svoj ritam, igrali jako, da pravili osjetnu razliku i posle toga samo nadovezali se na to. I vidim da su i momci na kraju i mlađi dobili priliku da igraju, tako da bitna pobjeda za njih, pre svega, mislim, su ušli sad u play-off, tako zvanično. Tako da će to da bude sve. Dobro, ali dati ovoliko koševa u derbiju? Jeste. Mislim da je ono, pre svega to Grejića od Đonlića i Duleta Filipovića, pa onda se na to nadovezuju svi ovi ostali, ali jedan ovaj ekip igra lepo, ide lopta, tako da jedna ovako moderna, lepa igra. To me interesuje. Jeste, lepo. Jer može Pirot dalje da se nosi sa... Pa mislim, sigurno da može. Prošle godine su isto imali šansu da uđu u KLS, ove godine ako se poklope neke stvari, mislim, sigurno mogu da uđu, malo da treba i sreće, ako se izbjegnu povrede i to sve, ali mislim da mogu da uđu u KLS. Kako ti? Super. Gledamo, odličan si, FMP odličan. Jeste, guramo tu. Dobro igrate, imate nešto što drugi nemaju, to je neka energija, volja, želja, imate da ste svi zajedno, da je, tu nema zvezda, ali ima odličnog tima. Jeste, kao što ste rekli. Jeste, slažiš tim, dobro. Jeste, generalno tako, pa to od nas traži trener, mislim da tako je način treniranja, igramo jako, trudimo se da pre svega kroz tu neku odbranu dođemo do tog što želimo, kako se zove, i sad smo pobedili Borac, imamo sad Split i onda idu neke malo teže utakmice, ali generalno cilj je da uđemo u top 4 ako bi imali domaći teren u play-offu. To je bilo dobro. Tvoj trener je bio tu, trenirao neku ekipu, znamo se, i tad se govorilo da je mlad, talentovan, uzeo vruću peglu, rekao bih, ovo je jaka liga. Jeste, ali mislim da je ono, kako se zove, pokazuje prošle godine da prošle smo isto imali dobar rezultat, ove godine isto, tako da to nije slučajnost. Tako da posjeća mnogo košarci, trenira se jako kod njega, tako da nema šta, to nije slučajnost ništa od toga što se desa. Onaj Frazier? Jest, strašan igrač. Pa čekaj. Pogotovo što je rookie, tako da mu je prva godina u Evropi, malo nepoznanice i sve to, ali se našao dobro s nama i mislim da smo ga mi dobro prihvatili u tim i igramo dobro. Tako da oni... Evo šta još, dok vas gledam, imam kao dilemu, a to je svako od vas sanja ili želi sanja, vi se već i sanjali fin san, ili želi da igra u Zvezdi, ili vam je sad važno da igrate ovo? Ne, mislim da nemamo mi to, kako se zove... Jel niste opterećeni time? Jel ne očekujete poziv? Ne, nemamo mi ništa s tim, kako se zove, mi smo tu. Dobro, vi ste brat i sestra tam. Pa ne bih baš ono, mislim, imamo svoju neku priču, imali smo neku ideju da igramo Ligu šampiona, to nismo uspjeli, guramo svoju neku priču i to je to, ne fokusiramo se nikakve druge ekipe, fokusiramo samo na nas i to je to, nemamo ništa. Dobro, ali si iz FNP-a lako stiže u Zvezdu, mnogo lakše nego iz drugih klubova. Pa dobro, može to se kaže, ali kako se zove, mislim smo pre svega, mislim smo fokusirali na nas, na tu neku i to je to. Ako te zove Duško, recimo? Pa ne znam, ja mogu reći i sljedeću godinu, tako da ne znam. Ne, to... Jesi razmišljao? Ne, nisam ništa. Ti gledaš sebe i svoju ekipu? Pa generalno da, svoju ekipu, da ekipa bude što bolja, da uđemo u play-off. Imamo sad i kup krajem februara u Nišu, tako da poslije KLS, tako da smo se na to fokusirali da probamo i u sljedeću godinu i opet ćemo da probamo da igramo Ligu šampiona. Tako da to je to, nemamo sad nikako drugo opterećenje. Drago mi je što smo razgovarali. Brazil igrao dobro. Jeste. Zadovoljni se, vraćate kući. Jako. Pozdravite oca i majku. Hoću. Sve najbolje. Vidimo se.